Pronto? Ciao Leonche, ma že jedno pitanje, imam za YouTube jednu anketu. Ja hoćete da... Ma ja! Da li ste zadovoljni svojim životom? Ja, znači ja se ubaće! Veliki pozdrav ljudi, ja sam Dule, a vi gledate novi video na mom kanalu. U današnjem videu idemo po ulicama Novog Sada da je pitamo ljude kako su i da li su zadovoljni svojim životima i čime bi voljeli da se bave. Idem rolerima, ako neko pokuša da me nabode u glavu da mogu da begam, pošto su ljudi ogorčeni na nekog ko snima na YouTube, kao da im je taj neko nešto skrivio, tako da, roleri su tu. Izvinite. Može jedno pitanje? Jo, nemo. Ne. Ja ne bih, hvala. A vi? Ništa ne. Ja sam imam, nemoj. Važi, ništa, čao. Ja ovo nemam vremena, stvarno kasno. Važi, ništa, čao. Da li si zadovoljna svojim životom? Da. Sad radim kao pomoćni dečiji animator, zadovoljna sam društvom, porodicom. Pa studiram, imam dobre prijatelje, imam dobro porodicu, imam dobro dečka. Financijski sam obezbeđen. Prvo pitanje, da li si zadovoljan svojim životom? Jesam. A vala bi da proputujem cijelu svijetu. Lepo živim, radim, uživam. Radiš ono što voliš. Da. Dobro, a čime bi volela da se baviš? Pa studiram hotelijerstvo na PMF-u, tako da bih volela time da se bavim. Na brodu nešto da radim. Ti bi da ideš odavlje? Da putujem svijetom. Imam neke ciljeve u životu, isto preko da idem, jer ništa ne tražim puno od života, samo pristojno da živim. Da li ste zadovoljni svojim životom? Trenutno ili duge staze? Ne znam šta bih ti rekla, prostijedim osnovu našeg YouTube-a. Da, to je relativno. Voljela bih da završim kurs za barmena i da bih pratim. Trenutno smo srećni kada smo zajedno. Trenutno idete sa sunčanja, da čime se bavite imate neki cilj? Da, to je drugo pitanje. Čim bi volili da se bavite? Čim bi volila da se bavite? Pa ja se već bavim, ja nisam baš bolje mlada. Bolje pitanje je što želimo da budemo kad porastemo. E, pa to. Pa srećne. Super. Posao mi je sad trenutno ono, jel što moram? Ja srećne. Pa da, da budete srećni, ali... Ja sam već novinar. Ti si novinar? Da. Ja tek treba da završim fakultet, tako da... I sreća je relativna stvar, ali mi se trudimo da svakim danom sve više budemo zadovoljne. Tako je, i uvijek sitnice čine život. Sitnice, naravno. Tako da, zadovoljna smo u principu zato što uvijek obratimo pažnju na te sitnice, one ti čine dan, čine život. Bacamo fokus na to. Super. Gdje ti je fokus, tu ti je, život, sreća i sve ostalo. Tako je. Zaboravio sam malo pre da objavim video. Vidjeli smo raznorazne priče, neki su htjeli da sarađuju, neki nisu, ovi koji su sarađivali svakim čast, zaista super priče, mogli smo da vidimo da su generalno ljudi zadovoljni, nisam očekivao da će biti odgovori, e, zadovoljan sam, sve je super, naravno bilo je ljudi koji nisu, ali suština priče da su ljudi generalno zadovoljni životom, mislim ovdje je lepo živjeti, samo što je teško se zarađuje, i to je jedini problem, ali Srbija kao zemlja, kao ta priroda, kao ljudi, dešavanja, to je sve super. Tako da, ovaj klip je kratak, jer eto, za prvi put nisam teo ono više i toliko sam stigao, posle sam se umorio, znači primetili ste verovatno da sam crko na rolerima, ja sam obišao bukvalno baš dosta. Neki su, dosta ljudi me odbilo, dosta dok sam ja skupio muda da pitam, ali ono, ako vam se sviđa, teo bih još da snimam, mislim snimat ću svakako da li vi hoćete ili ne, ali teo bih da čujem i vaše mišljenje da li vam se sviđa ovakav tip videa. Hoću da snimam više starije ljudi, ali ne može brate, znači, ono, mislim pitao sam i starije, ali one baš stare neću sigurno, jer neće sarađivati, ili će da mi počnu da pričaju o nekim nebitnim temama od 90-ih pa na ovamo. Tako da, hvala što ste gledali ovaj video, lajkujte, šerujte, komentarišite, stavite svoje mišljenje šta mislite o ovome i vidimo se u narednom videu, uskoro još ovakvih videa ovakvog tipa, znači neke ozbiljne teme za ankete.